Dešavaju ovakve stvari, ove finale i mi pokazujemo ovdje, mislim, treba da reprezentujemo našu zemlju, mislim, nadam se da se više neće dešavati do kraja i stvarno bih zamolio sve ljude. Presrećan sam što smo dobili utakmicu, mislim da smo je zaslužili, jer smo od prvog minuta znali šta hoćemo, igrali kao tim i diktirali tempo i mislim da je apsolutno zaslužena pobjeda. Idemo dalje za dva dana novog. Nisam vidio šta se desilo, ja sam se tu našao, teo sam da razdvojim i to sve, mislim, vjerovatno je dosta momaka telo da razdvoje, ali dobro, bože moj, desilo se ništa, idemo dalje.